sastajemo se po potrebi, a to rešavamo ili telefonski ili na licu mesta. Kad bude bilo nekih problema, na licu mesta izlazimo i to je to, dogovaramo se i to je to. Kako mogu ljudi da vam se obrate? Evo, neko će sada pogledati ovaj prilog i reći da ja živim od nedavno ili da tu živim godinama, nisam znao kome da se obratim. Kako mogu da se obrate? Da li ste negde istakli kontakte članova saveta, vaše kontakte? Pa nemamo kontakte nigde istaknuti, ali to, pošto su iz saveta mesnih zajednica, ljudi su iz cele mesne zajednice, znači raspitaju se i broj telefona da nađu i to je to.